dobre vesti nam nekako promaknu. Da li ste čuli da je nastavnik iz Paraćina, Borko Petrović, u New Delhi u Indiji dobio priznanje da je najbolji edukator na svetu? Dobar dan! Dobar dan! Dobrodošli! Ja volim što smo došli u Paraćin da kažemo da Paraćin ima najboljeg edukatora Srbije, najboljeg edukatora XU prostora i najboljeg edukatora na svetu. Tako je. Dakle, Borko Petrović, najbolji nastavnik na svetu. Pa kako se osjećate ovako kad vam neko to kaže, najbolji ste na svetu u tako važnoj stvari kao što je obrazovanje dece? Tu sam vas čekao. Najvažnija stvar. Možda meni, ali moramo kao društvo da pokažemo da to zaista mislimo. Tako da ja zaista to mislim, zaista za to živim i tako radim, tako se ponašam, ali voleo bih da svi drugi smatraju tako i da vratimo obrazovanju nekadašnji sjaj. I to je moja misija. Kao čovjek koji je imao šanse da se bavi i drugim poslovima, a od toga da bude muzička zvezda kao pobjednik na jednom takmičenju, preko toga da ste mogli da ostanete kao predavač i na fakultetu filološkom u Nišu. U Nišu, da. Jel se nekad dogodi da taj entuzijazam u vama malo splasne i da kažete šta mi je sve ovo trebalo, trčim iz osnovne škole u gimnaziju ovde u Paraćinu, a bre najbolje sam na svetu? Ne, nikad se to nije desilo. Znao sam u šta se upuštam čim sam krenuo u vožnju pre 20 godina. Znali smo da u obrazovanju nema para, da je tako stanje kakvo jeste, ali upravo je to meni bio izazov. Da, ako ništa drugo, povratim neko to samopouzdanje, dam ga kolegama, da im pomognem, dam snage, jednostavno, dam neki dobar primer, vratim neku nadu, zapalim ponovo tu vatru, da mi smo lučonoše, kako nas zovu prosvetitelji, nekako se ta iskra negde izgubila. Tako da, ja sam hteo da taj kremen nekako ponovo oživi i da ta vatra ponovo zabliste i to je ono što me vodi svakog dana. Kad ste se vratili iz Indije, iz New Delhija ste te dodele nagrade i kad su vaši đaci čuli da ste iza sebe ostavili 110 zemalja, da je Srbija prva, jeste dobili bar aplauz tamo? Naravno, đaci, što se tiče đaka, to su bile ovacije i, mislim, po tabli su svašta šarali. Šta su šarali? Pa Borko, najjači smo, i tako dalje. Ne mogu sad da se setim, imam to negde slikano, ali bili su onako stvarno jako euforični. I te kad su i kasnije, kako su shvatili, kako su razne ekipe dolazile kod nas i novinari na čas i posećivali i snimali te naše časove čuvene, onda su shvatili sa svakim novim dolaskom da je to jedna ono velika stvar, što se kaže big deal na našem času. Danas ćemo imati priliku da vas vidimo na oba radna mesta, i u osnovnoj školi i u gimnaziji. Vidjet ćemo vas malo kako prolazite kroz vaš grad, da kažu svi vam se sada javljaju. Ali zapravo počinjemo iz ove kuće u kojoj je sve počelo, u kojoj ste odrasli. Vi živite u stanu, ali ovde će nas danas za ovu priliku dočekati cela vaša familija, supruga i troje dece. Tako je. Pa da upoznamo one koje su vam najveća podrška u životu. Izvolite, dobrodošli. Vi ste sad već navikli na televizijske ekipe, TV lice u pravom smislu reči. Tako je. Ali živite u skladu s podnaslovom emisije kao sav normalan svet. Kao sav normalan svet. Izvolite, to je moja porodica. Hvala što ste nas primili. Da sednemo da se propitamo malo, ko u školi? Hajde, hvala vam. Povod za dolazak ovde nije samo ono što smo rekli ispred, nego zato što sam ja u jednom vašem intervjuu čula, ja sam srećen i zadovoljan čovek i znao sam da ću život provesti ovde u Paraćinu, okružen ovakvom ekipom. Znači, srećan i zadovoljan čovek, to je već dovoljno za jednu dobru uvertiru. Ajde, predstavite nam ovu ekipu koja vas čini srećnim i zadovoljnim. Evo, to je moj dream team, to je moja podrška i za svakog uspešnog, eto, muškarca stoji uspešna supruga i žena, majka, kraljica, kako kažu, moja supruga Ana. To je naš najmlađi član Mihajlo, treće dete, srednja Jovana i najstarija Sara. Ona je u srednjoj školi, sada je prvi razred, sedmi razred i treći. A inače, mi smo se upoznali na fakultetu, tako da smo kolege. Kao što smo bili na fakultetu, tako smo i danas radimo u istoj školi, predajemo isti predmet. Jesu vam ostali isti nadimci, tad su vas zvali Niški Romeo i Julija? Da, kad smo u Nišu, onda smo Niški Romeo i Julija, naročito kad uđemo na naš fakultet i kada sa šaltera vide one naše, kako su se zvali, Nena i ostala ekipa, oni odmah izlete da nas onako izgrali iz ljubi, pitaju šta je novo i odmah traže za slike dece, da vidimo kako su, koliko su porasle, jer oni su s nama
rasli. Svaki ispit koji smo upisivali, predavali, polagali, oni su s nama to proživljavali. Zaista smo bili kao jedna porodica. Suprug je ljudi koji su istaknuti u nečemu, najbolji sportisti koji imaju trofeje kao što je ovaj. Sam pitala i slušala od njih kako izgleda živeti sa tim ljudima. Ali nikad do sad nisam imala priliku da čujem iz prve ruke kako izgleda živeti sa najboljim nastavnikom na svetu. Pa vrlo je zanimljivo, ali i vrlo zahtevno, zato što zahteva mnogo odricanja, njegov dan je jako ispunjen i prepun aktivnosti, telefon mu non-stop zvoni, tako da to može da bude i zanimljivo, ali nije baš nekad ni malo prijatno. Znači, gomila ljudi koje nešto zahteva i hoće od njega, a s druge strane postoji porodica koja čeka da dođe na svoj red. Ali vi ste i kolegi. Da, da, mi jesmo kolege. Ja sam profesor engleskog jezika u Paraćinskoj gimnaziji. I kako izgleda kad se sretnete u zbornici? Uglavnom je raspored takav da se ne srećemo. Dok su nam deca bila malo, uvek je jedan morao da bude kući da bi ispratio dete u školu, dao mu nešto da jede. Tako da su nam rasporedi uglavnom takvi da se ne srećemo. Pa šta vam kažu drugari u školi? Je vam tata omiljeni profesor? Pa, uglavnom, meni je predavao od prvog do četvrtog razreda, ali samo u mom odeljenju. I njima je moj tata omiljeni profesor, bar on uvek bio, i meni isto. Zato što smo kod njega uvek mogli da naučimo i da se zabavimo. Dobro, a kako izgleda kad je tata razredni starešina? Kako izgleda? Pa ja sam veoma ponosna na svog tatu. Ne samo zato što je on moj otac, već zato što onim kakav je on čovek. Meni se sviđa sve što on radi, jer on sve što radi on daje iz srca. Borko, vama nekako bolji PR nije potreban. Da. Rasplakaćeš tatu. Da, da, stvarno. Nekad to zahteva da radite stvari koje nisu u vašoj obavezi. Nekad morate da date iz svog džepa, ali to vas usrećuje jednostavno i čini vas nekako ispunjenim. Čekaj, to da date iz svog džepa u vašem slučaju konkretno znači, ove godine su svi objavili da sem što imamo najboljeg edukatora na svetu, koji je primio u Indiji globalnu nagradu za najboljeg nastavnika, to je čovjek koji iz svog džepa izvodi novac pa sredi učionicu, pronađe sponzore pa doplati. Kad treba da ode, kao što je letos trebalo da odete u Amsterdam, svoju kartu ste zamenili pa ste dali, ako se ne varam, 100 evra za promenu imena na kartu. Da, da, da bi neko drugi mogao da ode, jer ja nisam mogao sa svojim kolegama iz Asocijacije najboljih nastavnika sa prostora XU da odem s njima. Trebalo je da odemo, da proučavamo i njihov sistem, ali ja sam rekao, imam stvarno obaveze i tu učionicu i sve to. Bilo je u planu, izvinite, evo, izvolite, neka ide neko drugi, ja moram da ostanem da radim neke druge stvari. I ova žena i ova deca nikad vas ne podsete da svi živite od dve prosvetarske plate i da bi to možda bilo dobro nešto kupiti deci umjesto svih tih. Podseća ona stalno, ona podseća, jer mislim, ona drži i kasu i banku i na njoj je sve i bakaluk i svakog dana sve što treba da se spremi i odradi, ona to vodi, ali nekako ja se zanesem, ona je tu da me podsjeti, eto. Ali i ja gledam da sa strane sve što mogu da držim i te privatne časovi i kako god mogu da i od toga uglavnom ide za ono što ja volim, a to je da vidim da je nešto urađeno, jer ne mogu da dopustim da pobedi, da kažemo, taj neki cinizam i malodušnost. Želim da se vidi da je moguće uraditi neke stvari, jer samo ako pokažete deci, to ne može da se predaje, to ne postoji ni u jednom priručniku, moraju da vide na delu. A kad vide da njihov nastavnik nešto radi i da od sebe, to je ta empatija koju mi treba da pokažemo. Znači, vi ste ovo leto proveli tako što ste sređivali učionicu. Tako je. Pre nekoliko godina ste sredili učionicu u drugoj školi, yes, jer vi predajete i u osnovnoj školi i u gimnaziji u Paraćinu. Tako je. Pa eto, kada vidite, nažalost, kod nas prosek uređenje učionica, dakle od jednog do drugog uređenja prođe po 20 godina. Ali onda jednog dana kažeš, ok, ajde da vidim šta ja mogu da uradim. I interesantna priča je, generalni sponsor koji je bio za obe učionice, ja ga znam iz detinjstva. Sreli smo se dok sam bio u autoperionici. Perem auto, krenuje raspust pre 8 godina i kažem ga, rekao, Neša, li bi mogao, imaš bar neku farbu malo da mi daš, stvarno više ne mogu da gledam one zidove onako.
kaže, slušaj, imaš, ti si moj drug, imaš od mene blanko, sredi učionicu, znači šta god ti treba. Rekao, stvarno tako misliš? Kaže, stvarno. Ja onda ne odem na odmor, nismo otišli na more, rekao, ja ostajem, rekao, ovo gledaj, kažem, direktorka, ja sam otišao, napunio auto, sve što sam hteo da uzmem za učionicu i rekao, direktorka, mi imamo, a ono kaže, ali mi nemamo koga da platimo to da radi. Kaže, to nije u opisu do malog posla, opština nema para za to, rekao, ništa onda, ajde, ja ću. Ja nađem komšiju koji mi dođe, pokaže kako se gletuju zidovi, kako se, znači, malteriše, kako sve. I on meni pokaže, ja tako ostanem 3 ili 4 nedelje, dan i noć, otključavam, zaključavam školu, radim cijelu noć pošto su vrućine velike i tako. I onda kad vi vidite na kraju ponos u očima te deci, kad su oni gledaju dok su oni u dvorištu, ja iznosim onaj šut, oni gledaju, šta radite to nas? Spremam vam veliko iznenađenje za 1. septembar. I onda, to nema cenu, vi ste toliko umorni i mnogi vam kažu, ti si budala, mi to nikad ne bismo radili. To nije tvoj posao, nisi za to plaćen, nisi se za to školovao. Neki čak nisu ni hteli da uđu u tu učionicu. Mislim, imate različite kolege, znači, ali na kraju, hoću da kažem, borite se i psihički, mentalno, znači, kao Đoković na terenu, gledaš da su držiš jer ti stalno kljucaju, nemoguće je, o bataliji, nemoj, budi, pridruži se nama, kao dođi na tamnu stranu. Ali ti stalno pričaš, ne, hoću da pokažem da je moguće, moram da pokažem, ako ja ne uspijem da pokažem da je moguće, onda stvarno nema nade, mora da se vidi da nada postoji. A jeste taj odnos promenio kad ste se vratili iz Indije i kad ste dobili ove sjajno obeležje koje potvrđuje da se zapravo isplati, ne finansijski, ali emotivno? Definitivno sigurno. Da, ne znam šta da vam kažem. I dalje, mislim, dobijete neko poštovanje, znači zajednice, kolega i tako dalje, ali i dalje to niko ne bi radio. Sve mene. Dakle, oni vide sve, kažu bravo, sve je to lepo, svaka ti čast, ali to si ti. Ja to, iskreno kažu, ja to ne bih mogao. Ja imam, kaže, imam fudbal uveče sa, imam karte sa kumom, idem na pecanje, ne mogu ovo, ne mogu, imam svoje, jednostavno, ustavljen sam u svojim navikama, imam svoje hobije, imam svoje strasti i tako dalje i neću da odvajam od svog vremena da to radim što ti radiš. I ja kažem, ok, to je pošteno, to je fair. Znači, ja ne mogu da im kažem sad da su oni loše kolege zato što tako smatraju. Ja, može da mi se sviđa ili ne sviđa, znači, ali generalno to je njihov stav da oni za to nisu ni na kraju krajeva dovoljno plaćeni. To je uvek onaj argument koji ja ne mogu da im pobijem, mislim, u pravu su. Kako ste ga dočekali kad se vratio iz Indije? Više da, čini mi se da je bila torta neka velika ili tako nešto. jeste, bila je torta i mislim da sam uzela kod Kineza ovako jedno, pisalo je Borko. Znate, kao one tablice za auto i mislim da su bili neki baloni i onda smo ja i deca kao stigao je tata posle 10 dana. Dobro, a kako ste vi doživjeli to kad su vam javili da ste najbolji na svetu? Ja sam uvijek nekako racionalan, ok, sad treba da nađem zamenu u školi, treba javiti direktorki, treba kupiti kartu, treba... Znači, odmah sam se bacio onako rešavanje problema, nisam nešto imao mnogo vremena za slavlje, sve dok nisam dobio samo, dok ti ne nauče taj čin, dok ne osjetiš što ti još nisi svestan toga. Jeste uspjeli da se uzdržite od suza kad ste pevali tamo daleko, u daleko Indiji? Jesam, tad sam bio jako ponosan i to sa zamenikom ambasadora. Znači, zajedno smo onako, on je bio tu na bini, ja sam onako, jednostavno cijela sala je sad tu ljudi iz toliko zemalja, ja držim taj neki pobjednički govor i to mi je jedan od najdirljivijih trenutaka u životu, ali nisam, generalno kad pevam, ne mogu i da plaćam isto vremen i to je srećna okolnost. Da sam izabrao karijeru pevača, mogao bih uvek da pevam, a da ne zaplaćam. Ali to je bio jedan od izbora, pošto pričate o izborima, jedan od izbora i mora da su se tamo začudili što tako dobro peva, mislili su verovatno da svi naši edukatori pevaju tako fantastično. Ne znajući da ste vi bili na jednom ozbiljnom takmičenju, da ste imali šansu da odete u estradne vode, da snimite ploču i da ste rekli ne, bit ću profesor. Pevate li ikad sada đacima? Da, pevamo stalno. Znači, danas ćemo vas snimiti kako počinje čas pevajući. Naravno. Ja ne mogu da verujem. Pa kako? Pazite, hemija mora da se desi na svakom času. Mi smo sad na početku, evo, prošle nedelje smo imali, mi smo ovde iza moje kuće roštiljali, moje odeljenje, Novo i ja, i imali smo veliki zvučnik, ja sam držao mikrofon, malo smo tu, oni su stidljivi, malo karaoke, rekao, ajde malo pustite neke svoje pesme. Čekajte, polako. Vama se to sve podrazumeva. Da, to se podrazumeva. To što se zove team building, modern, ovim velikim firmama. Ali vi ceo svoj novi razred dovedete kod vas na roštilj. Da, to je moje novo odeljenje, ja sam ih tek upoznao
prošle ove nedelje kad je počela škola, prozvao sam ih onog pretprošlog petka, 1. septembra i onda prema ovim smernicama koje smo dobili, tematska nedelja je bila posvećena toj, tom team buildingu, pripadnosti, empatiji, tim vrednostima i tako dalje. Ja sam odlučio da moje odeljenje, da bih bolje upoznao, video dakle dolaze, ko su, šta su, da budu cele te nedelje sa mnom. Tako da, da smo mi bili i u školi, smo imali radionice i napolju obišli smo sve škole, pošto imamo 4 škole osnovne iz kojih su oni došli u moje odeljenje. Mi smo otišli da, ovaj, što se kaže, odužimo neki dug i odamo poštovanje svakoj od tih škola. Otišli smo da se oni pozdrave sa svojim bivšim učiteljima i nastavnicima i da čujemo njihove priče, ko su, odakle dolaze, da ih prihvatimo i da kažemo bravo za osnovnu školu Đure Akšić, bravo za osnovnu školu Momčilo Popović, Stevanja Koljić i tako dalje. Da ih naučimo da je okej, da navijaš i za Zvezdu i za Partizan, da si iz ove, iz one škole, da si ovakvog i onakvog statusa, da te mi prihvatimo, mi smo sad nova porodica, krećemo iz početka, a koreni su važni. Tako da smo, eto, i jedan dan to druženje, evo, uz to roštiljanje, ja sam bio glavni roštilj majstor, kažu da im se svideli moji ćevapi, tako da smo puštali muziku, onako sedeli smo na ovim mojim drvima, novo isečenim oblicama, raspoređenim ovaj, u krug, i tako pričali jednostavno jedni o drugima, upoznavali jedni druge i mislim da je to bio najbolji način da se reakcije roditelja su fantastične, da se upoznamo i krenemo u jednu školsku godinu, ono, amortizacija prvih susreta, što se kaže. Ali to uopšte nije tako neobično, u mnogim zemljama u svijetu se to radi. To sam ja bio prvih, ne znam, nedelju, dve, upravo posvećeno polakom privikavanju na povratak u škole. Tako da bih ja sam i zamolio kolega ako možemo, bile smernice ili ne, sledeće godine ako možemo ponovo da započnemo i da budemo jedinstvena gimnazija u Srbiji po tome da ponovo tako započnemo školsku godinu. U što volim što će se ovo čuti, pa će možda i neki drugi uzeti model i pelcer. Nadam se. Ovo nam je odličan uvod u to što ćemo danas ići u vaše čak dve škole u kojima radite, a tamo predlažem da pričamo, nećemo pred decom, priču šta je za vas zapravo bila motivacija da se bavite ovim i kako iz nečeg što je neko vršnjačko nasilje i loš odnos u školi prema nekom đaku, kao što su bili loši odnosi prema vama, može nekog da motiviše da bude sasvim drugačiji, da nekoj drugoj deci učini život bolji. Vi ste pobornik te teorije da sve kreće iz nekog najranijeg detinjstva. Da, jer najčešće pitanje novinara je bilo zašto baš prosveta, otkud ta želja, kad znamo već koji su problemi sve u prosveti, koje je, da kažemo, plata, kakve su financije, kakvi su uslovi. I ja sam se baš oko, morao sam duboko da kopam u prošlosti, da se vratim, da nađem kako se ta podsvesna želja, šta me je to teralo. Od onda sam došao do detinjstva i shvatio da sam imao jednu veliku borbu kao mali, bio sam dosta bolešljivo dete, dosta izostaju iz škole, ali sam imao i majku koja je mnogo za mene učinila i išla od učenika do učenika, donosila sveske, učila sa mnom da bi ja sve to nadoknadio, bi bio dobar đak. Imao sam sjajnu učiteljicu prvu koja me prihvatila. Samo što sam krenuo u školu u prvi razred, odmah mi je puklo slepo crevo, bio sam na operaciji, par mjeseci odsustvovao iz škole. Baš taj sam početak mi je nekako i dodir, prvi dodir sa školom u lošem sećanju. Onda sam stalno konstantno jurio i ostalu decu. Kad sam došao u neke više razrede, shvatio sam da kad prestane ta neka nadležnost učiteljice i krenu svi nastavnici, dođu nekako po svoje i svako ima neku svoju ideju kako bi to trebalo da izgleda. Generalno, tad prije 30 godina je škola uvek bila skrojena po meri jednog univerzalnog učenika. Znači, ili si bio taj, projektovani, ili si bio ono škart, što se kaže, ovo ima neki problem i sa njim nećemo mnogo da... U koje ste spadali? Pa ja sam bio ovaj koji je imao problem. Znači, zato što sam tražio malo više pažnje, tražio sam da mi se malo više izađe u susret, da mi se pokloni malo više vremena. Imao sam malo drugačiju zamisao kako bi to trebalo da izgleda. I ako sam bio đak, osjećao sam da to može bolje. Da oni mogu da izađu iz svoje zone komfora i da meni učine da me sagledaju kao ličnost. I to nisam dobio. Tako da onda je došlo tu i neko vršnjačko nasilje, se nadovezalo na sve to i tako da... Ali Borko, vi tako lako pređete preko te priče kao došlo je vršnjačko nasilje, nekako se nadovezalo, da. A onda se zapravo to svede na priču
O tome da ste dolazili kući rasečene usne, krvave košulje. Da, meni to sad nije toliko strašno, ali mogu da zamislim kako je bilo moje majici. Mislim, tad nije bilo ni medija, ni društvenih mreža. Po čemu ste se razlikovali? Zašto su vas tu? Pa eto, ja sam kao i sada, uvek sam bio onako krupan, ali sam bio dobroćudno dete i danas sam ga. I nisam se mešao u te konflikte i tako dalje. I onda su svi volili nekako da vežbaju u dvorištu kad su odmori. Evo ga ovaj debeli buckasti, dobroćudni, ajdemo malo da ga vežbamo. Kao... I ja sam tako opuštao, uvek su mi rekli, pusti ih, sine. Nemoj da se mešaš, ako to znači ti si krupan, možeš da te držiš, pravi se da te opustit će te nekad na miru. Ali oni su nastavili dalje i dalje i dalje, sve dok jednog dana, eto, dok sam se u nekoj igri, samo mi je prišao nekoj onako pesnicu po ustama, odnosno vršio sam na hirurgiji. I baš je pred jedne noći kad sam se vraćao kući, njih četvorica, petorica, znači uopšte nikad nisam video ni lica, samo su sa leđa me zaskočili kad sam se vraćao iz škole. To je bio peti razred, znači... I jednostavno, neka 92. treća godina i onda su jednostavno... One najgore godine kad su svi uzori bili takvi, baš je bilo, da, baš je bilo nekako atmosfera. U vazduhu se osjećalo, znači svakog dana kad sam morao da idem u školu, bilo mi onako mučno, kao puškom da su me terali. Onda sam počeo da dobijam te neke temperature, da li na nervnoj bazi ili na ne. Da to što sam morao da idem negde gde nisam voleo, gde me nisu razumeli, gde sam bio fizički ugrožen. I onda je pedijatar to osetio i postavio tu neku dijagnozu da su me prebacili u drugu školu, savjetovao promenu sredine. I onda od tad kreće taj neki moj povratak i procvat i reset jednostavno. I u toj školi sam i dan danas kao... A to je ova škola u kojoj danas radite? Tako je. To je kakav je bio škola. Odnos profesora tu kad kažete osjećala sam procvat? Pa jednostavno sagledali su me kao lično. Nisu me gledali, znači, ukalupljeno onako kako su oni smatrali da ja treba da izgledam, nego onako su me prihvatili ko sam, šta sam, koje su moje potrebe, koje su mi mane, koje su vrline. Ja sam se tu otvorio, počeo da pevam, da glumim, da... Bio sam prilično introvertan do tada, ali kad su oni... Našli su neko skriveno dugme, jedno su me onako otvorili kao kinesku kutiju i onda je sve bilo mnogo lakše. E sad, da zastanemo, pa da na primjeru toga što se vama dogodilo, mi kažete... Osetili ste vršnjačko nasilje kao klinac. Šta danas preduzimate kad vidite da se dešava vršnjačko nasilje nad nekim od vaših učenika, bivših učenika u nekoj školi, šta god? Šta je savet? Znate kako, da bi postojalo rešenje, prvo morate da znate da postoji problem. A tu je problem, najčešći. Znači, zato što mi ne znamo šta se odigrava u njihovim životima. Ja često citiram jedan citat iz filma kojim puštam, Freedom Riders, Pisti za slobodu, gde kaže... Svi misle ako si tinejdžer da bi trebalo a priori da budeš srećan, da ti nemaš ni jedan problem na svetu i da ne vodiš nikakvu bitku, nikakav rat. A to nije tačno. Svaki tinejdžer nekome ima problema u porodici, neko ima porodično nasilje, nekog je ostavila devojka, neko, ne znam, ima bolesnu baku, plaši se, ima neke anksioznosti. Znači, sa svakim treba da popričamo i da vidimo koje su njegovi problemi. Znači, moramo da pričamo sa decom. Tu su ključne odeljenske zajednice, časovi odeljenskog starešine gde mi pričamo, ali ne samo tu. Odmori su jako bitni. Kad vi primetite, ja sam često na polju, dežurni nastavnik u dvorištu i gledam njihovo ponašanje. Poredim sa to kako su se ponašali prošle godine ili prošle nedelje, prošle mjeseca, kako sad. Vidim da je sad neko depresivniji, utučen, onda priđem, pitam kako je, šta, onako polako, danas, sutra. Čekaš da se otvori, neko hoće odmah da ti priđe, neko dođe sam i kaže ja bih volao nastavniče da popričam sa vama. I to je sjajno, to su malo samosvesnija deca, ali je više onih koji ćute i sve u sebe, što se kaže. Tako da je... Problem je dopreti prvo do njih, otključati i videti šta ima unutra da vam se povere. A moraju da znaju da mogu da vam se povere, samo tako ako vi zračite takvom energijom i imate to poverenje, znaju da nećete odati i znaju da ćete čuvati njihovu tajnu sve dokle god treba, osim ako to nije ne znam kakva tajna, da moraju da reaguju neke druge službe. Ali moraju da se osjećaju sigurni, da vam povere i neke strašne stvari koje se dešavaju. Oni to dešavaju se, što se tiče srednjoškolaca, u nekim esejima koje oni pišu u svom životu. Desi se neke strašne stvari da iznesu iz svojih života, gde ja kasnije moram da uključim i neke druge službe i tako reagujem. Ali znači ne možete bez upoznavanja njih kao kompletne ličnosti. Ali bila situacija kojih možete uvek da se setite da su vam se poverili, a da je bilo nešto dramatično? Bilo je, naravno, bilo je svakakvih situacija. Znači i porodičnog nasilja i nemaštine i mislim, ja sam to i deci znao, znači samo ja znam koliko sam puta došao i znam da su gladni, izdvojim novac, vidim na odmoru, nemaju šta da jedu, izvoli, idi tamo, ajde kupi, ali nemam da vratim, ne brini se, vratit ćeš neke i tako dalje. Znači, moraju da shvate da smo porodica. Nisam ja tu samo tih 45 minuta, odradim svoj posao i odeš kući. Znači, neki put
osjetiš da je neko onako na ivici da ti nešto kaže, ti recimo gledaš u sat, imam kuću, imam decu, imam ženu, imam neke probleme, vraćam se i ti imaš neke probleme, ti imaš svoje radno vreme, ali neki put osjetiš da treba da staneš, da se vratiš. Jesi hteo nešto da me pitaš? Oseti se to. Stane. Znači, vrlo je bitno to da odvojiti to vreme. I onda, pa znate šta, imam nešto što bih... E, onda sedneš i onda ostaneš i 2 i 3 sata, 3 dana ako treba, ali onda tom detetu pomogneš. Nekad stvarno desilo mi se i da zajedno zaplačemo ovako i to bude, mislim, iskreno. Ali opet je, možda nije pedagoški da kažem, ali opet i u tom trenutku jedino što možete da ponudite je, znate ono kako na kraju ništa ne možete da radite, onda uzmete i nekoga zagrlite. Date mu samo, znači, ljubav i razumevanje, onda shvati da je prihvaćen u tom trenutku, a o rešenju, ajde, razmislit ćemo kasnije. Jer sve lakše kad vam uzvrate zagrlje i vaši djaci. Jeste, jeste. To je najljepši osjećaj. Kada se osjećaju se bezbedno kod vas. To je, zato ja gledam da na mojim časovima atmosfera uvek bude takva, da oni nikad i uvek bez stresa dođu i da šta god radimo, da učimo i danas koji ćemo imati taj inicijalni test, da vidite kako se mi kroz zabavu to rešavamo. Znači da ne postoje nerešivi zadaci, nerešive situacije, teške situacije. Svako ima neku situaciju. Ćao, Žaki, moja koleginica, učiteljica. Svako ima neku situaciju i svakom je taj njegov problem je najveći na svetu. E, to je ono što ja pričam svojim kolegama. Oni kad kažu, dete imao problem, to je, oh, kakav je to problem. U tom trenutku to dete može da skoči s trećeg sprata zbog tog problema. Vi morate to da shvatite. Tako da ja pokazujem tu dozu razumevanja za njih i oni znaju da mogu da mi se poveri. I važim za nekog i sad još iz medija kad su oni znaju isto moju priču. I to mi je pomoglo u poslednjih godina da dođu u većem broju da mi se obraćaju, naročito kroz te eseje koje pišu kroz neke svoje probleme, da zatraže moj savet. Zato što znaju šta sam ja prošao. Ja se toga ne stidim i kad me pitaju, ja zaustavim času, objasnim i tako dalje. Zato što će možda moja priča nekome da pomogne. Znači, ima neke dece, ja sam bio jednostavno dovoljno mentalno jak da prođem, neko nije. Neko jednostavno, za neko će jednostavno, dobro, šta malo su tu, da li malo si kroja, šta je to, ajde nemoj da plačeš. Ali nekom je to užasno strašno, vi ne znate kako će bilo koje dete da reaguje, svako je svet za sebe ima, tako i ne znate iz koje porodice kakve frustracije ima. Tako da morate, znači, najteže je sagledati ko si ti. A opet se vraća na taj film kada ova nastavnica kaže I see you, vidim te, shvati, vidim te ko si. Znači, znam ko si. I to je ono sve. Znači, ja njih vidim. Oni za mene nisu samo statistika, brojke u dnevniku, brojevi, znači, JMBG-ovi i tako dalje. Oni su za mene ljudi. Znači, ljudi kojima se ja dajem svakoga dana. I oni to znaju. Idemo da obiđemo vaše male ljude na jednom zabavnom času. Tako je. E, gimnazija, jel? Tako je, tu smo. I evo ga moj kabinet na prvom spratu gore. S ovim ljubičastim zavesama. Da vidimo kako izgleda kabinet s ljubičastim zavesama. Da, i plavim nameštajem. Koji je sređivan. Sređivan je mukotrpno. Mukotrpno, ja. Da, ovog leta, po najvećoj vrućini. Važno da je sređen i da đaci vole da idu na časove. E, dobar dan, ovo je moje odeljenje. Gde ste me? Dečice, kako je bilo danas? E, jeste? Čujemo se posle u grupi. Ako ima nekih pitanja, šaljite. Čekajte, imam ja pitanje. Kako izgleda kad roštiljate kod razrednog u dvorištu? Odlično, super. I cvake su bile baš okusne. Koja je ocena za... I basket, jel tako? Za sve. Koja je ocena za razrednog za sad? Ne, za sad. E, samo ovde bih da zastanem. Dobar dan. Dobro. Ovo sam ja. Maturant gimnazije 2000. godine, evo. Ovo su naša putešestvija iz Turske, evo u maju što sam vam pričao. Išli smo na ovaj razmenu, posetu jednoj školi u Izmiru. Ovo su moje đaci, profesor Kana, moja supruga i ja. Vidite, ovo su plakali kad su se rastajali. Bilo je jako emotivno. Čekajte, sad očekuje da iz Turske dođu đaci ovde. Tako je, sad oni treba da dođu kod nas i da ih mi ugostimo, da mi sad budemo domaćini. A gde budu smešteni? Budu smešteni u istim porodicama, znači dece koje su bila tamo. Dakle, to je klasična razmena. Odete tamo, đaci vas prihvate, njihove porodice, svaki đak u jednoj porodici. Kad budu došli kod nas, ja prihvatim kolegu koji je mene tamo prihvatio. Moje deca prihvate đake koje su njih prihvatili. Tako da, evo isto, bili smo i u Rusiji. Kad smo u Krasnodaru i trudimo se stalno da idemo, jer ja kažem, svet je jako mali. I svi smo prilično isti, razbijamo predrasude o drugim i verama i rasama i nacijama. Kad možemo neki put Skype-om,
putujemo, a neki put odemo i ovako i fizički, tako da ovo to im je iskustvo koje mi je promenilo život. Ali vaša priča o gimnaziji nije bila tako blistava. Posle te škole o kojoj smo pričali, da. Osnovne, gde ste dobili krila, kako smo govorili, stigli ste u gimnaziju gde ste došli kao neko ko je odličan džak, sve petice, Vukova diploma i to. Da. A tamo su zapravo govorili onu rečenicu koju, moram da kažem, najviše prezirem od svih rečenica koje čujem kad je obrazovanje u pitanju, to je mnogo si ti raširio krila, treba ti ih malo podseći. Jeste, tako je bilo. Znači, to vi sami znate kao na fakultetu, samo Bog zna za 10, ja za 9, a ti za 6 ili tako dalje. Tako da taj neki stav je bio prilično, to su bile 90 i profesora koji su ovde predavali. Zapravo ovo je bila moja učionica, sedao sam ovde otprilike negde prva, druga klupa do prozora. I bili su tvrdokori, tvrdog srca su bili profesori, ocena se jako teško dobila i teško je bilo dobiti priliku da dobiješ ocenu, a ako slučajno zabrljaš, možda čekaš jedno pola godine, to svakog časa da budeš spreman, ali on te drži na ledu onako da te pita kad mu je njemu ćeft. I više su se tražile greške nego što se te tražilo i cenilo znanje. Vi imate fantastičnu izjavu. Ja ih ne lovim u neznanju. Volim ih u trenucima, znači, briljantnosti, kada su na vrhuncu. Gledam da to budu uvek trenuci u kojima oni zasijaju. Jer lako je uvek naći nekom i meni je lako naći pogrešno izgovorenu, akcentovanu reč ili nešto što ne znam i tako dalje. Svakome može se naći dlaka u jajetu, ali treba biti čovek i pružiti im šanse da rašire krila. Nikako da ih onako, što se kaže, udaramo i da ih ponižavamo i da imaju neke osjećaje niže vrednosti. Znači, moraju, kod mene moraju da lete. Jeste ikad mogli da zamislite da će jedan edukator iz Francuske doći na biciklu u Paraćin da bi upoznao vas jer je čuo o nekom Borku Petroviću koji fantastično radi s decom. Tako je, Michael Gregory, moj dragi, dobri prijatelj, radi u CERN-u, fizičar, on je rođeni Kanađanin, izuzetan entuzijasta, on je čovek koji možda više veruje u moć obrazovanja čak i od mene. Znači, njegov je cilj obići celu zemaljsku kuglu i to na bicikli. Inače, imali smo pre nekoliko meseci, mislim da je bio mart, javio mi se iz Sahare. Bio je mesec dana u Africi biciklom, javio mi se, imali smo uživo Skype čas u ovoj učionici, javio se iz Sahare i đaci su mu postavljali pitanja. Našao je neku napuštenu kućicu tamo u pustinji, onda smo pokazali nam i one i beduine i kamile i tako dalje, čak i jednu zvečarku smo videli. Znači, poenta je, svet je mali. Da ćemo videti šta ste spremili da iznenadite đake za danas. What we are going to do today is take your initial test, as I promised. But today we are going to show for the cameras and for the general public how we take initial testing in this school, in my class. So, you will need your mobile phones. Can you take out your mobile phones? Okay. I can put you in the mood. Can I put you in the mood? Okay, I will rely today on my good old friend Frank Sinatra. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter or Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true, yeah. In other words, I love you. Can I have an applause? Okay. Okay, guys. A sada u nove radne pobede, u novu školu, na novi čas. Tako je. Koji će ovo da bude razred, ovo sledeće? A, čekaju nas petaci. Oh, guys, hello, come in. Izvolite, hello. RTS-u, reći ću. 5.1, znači ovde. Svi drugi koji nisu 5.1, izvolite. A mi? I vi se, pa i danas ti vi 501. Znači, danas su nam tu u gostima, ali vi slobodno se pravite kao da nisu. Oni su tu samo da iz prikrajka vrebaju, znači, kamerom i snime neke lepe delove našeg časa, a mi smo tu prvenstveno da se danas, šta? Zabavimo i da nešto naučimo.
Da? My aunt is from London, but she's 12. Your aunt is 12? Yes. Okay, let me process that, okay? Tanja has a question. Nastavniče, ja moram da pohvalim čas. Da? I pošto će uskoro da zazvoni, a vi imate već sledeći čas. Dobro, mi više nemamo, oni imaju posljedno. Mi ćemo lagano da izađemo i da u tišini vas ostavimo da, mi smo učite dalje. Malo vidim da im konverzacija super ide i zato hoću sad da ih ohrabrim da malo pričaju. Jer bolji su u konverzaciji, čini mi se, nego što su gramatički. Tako je, ali ja moram da vas pitam za kraj. Koliko još postoji metoda koje biste mogli da primenite na ovako zanimljivim časovima kao što je ovaj danas? Sa koliko postoji metoda? Pazite, a to je pitanje... na fakultetu, kad smo radili metodiku, mi smo učili, mislim da je svake ili svake druge nedelje neku novu metodu na časovima metodike. Nakon već nekoliko godina... mog povratka s fakulteta, te metode su manje više za ove nove generacije bile zastarele. Tako da, cilj je vladati novim metodama svakog dana, interesovati, ući u neke nastavničke getove i grupe, kako ih ja zovem, online, ali poenta je krenuti sa razmenom iskustava. Ništa nemate bolje od razmene iskustva, nikakvi udžbenici, ništa ne može da zameni ono što se svakog dana dešava u mojoj učionici, u Teksasu ili u Hong Kongu ili bilo gde. Ali evo, ovi vaši novi đaci, ovi petaci koji su krenuli ove godine, imaće priliku kao i oni drugi đaci do sada. Da upoznaju potomka Žaka Kustoa. Yes. Da vide neverovatne stvari iz okeana. Da pričaju okeana. Sa astronautima u svemiru. Da, tako je, pričali su sa astronautima. Kako su se osjećali kad su stupili u kontakt sa astronautima? Fantastično. Zamislite, vi ste ovde, a pričate sa svemirskom stanicom, onom gore u svemiru, i oni vam pokažu kroz prozor Zemlju. A? Da hoćete to da radimo? Da! Ali zato... To ćemo raditi kada bude u oktobru Space Week. Imamo nedelju svemira, tako da radimo to. Ali za to moraju da vežbaju i da vredno uče engleski jezik. E, da biste to znali, tako je. Potreba vam je i ova gramatika koja je suoparna, ali vam je potrebna i ova lepa komunikacija koju sada vodimo. Da kažemo da su vaši učenici slušali i muziku sa Teslinog gramofona. Tako je, tako je. Tesla i Edison koji su tada sarađivali. Imate muzej u New Jerseyu, blizu Njujorka i mogu i tamo da vas odvedem. Pazite, svet je mali. Uz pomoć sada tehnologije mi možemo da zavirimo učionice širom sveta, muzeje, možemo da postimo puno tih stvari. A neki put kad malo odrastete možemo i lično da odemo tamo i da vidimo. Ali stvari se ne završavaju samo interplanetarno, jel, među državama, nego postoji jedan divan primjer o tome kako ste vi za svoje učenike koji nisu imali novca da plate ekskurziju, da. Organizovali nešto što... Nije ono sakupljamo pomoć da. Pa roditelji daju, da. Nego svi za jednog, jedan za svi. Što bi rekao Kari Pešić, jeste? Pozdrav za naše košarkaše. Tako je, ima nešto u tom duhu zajedništva. Znači, ako pričamo stalno o nekom identitetu, pripadnosti, hemiju u jednom odeljenju, bitno je shvatiti da smo svi, od te 4 godine koliko smo tu, da smo zajedno, da budemo podrška jednim drugima. Tako da smo imali te godine, to je bilo pri početku, znači, moje karijere. Ja sam imao sjajan primjer od moje jedne koleginice koja predaje danas fizičku u ovoj školi. Ona je sa svojim đacima zbog nekog humanitarnog povoda brala višnje, ako se sećam, jedne godine. I onda sam ja sledeće godine setio kada smo, pošto svako odeljenje dobije uvek gratis za jednog učenika, ja sam imao 2 učenika koja nisu mogla da odu. Jedno smo poklonili jednom, a za ovog drugog smo odlučili da uradimo nešto sami. I onda sam se ja setio, pa mogli bismo eto jedno prepodne da odemo i da beremo neko lepo voće, tako eto ispada da na kraju da su to bile maline. I da od tih dnevnica koje tog dana zaradimo, ako pođe nas dovoljno 10, 15, čak je bilo 20, ako ne i više, skoro celo odeljenje, mi smo zaradili za tu dvodnevnu ili trodnevnu, koliko već bila ekskurzija tada. Ali mislim, nije to u novcu, ta radost, to zajedništvo, da radimo na istom cilju, da možemo da radimo na istom cilju, da smo tu, da se borimo, da lako je, ja zato od mojih generacija nikad ne tražim i uvek im naredim da mi ne kupe poklon na rastanku, nego da mi spreme nešto emotivno, da mi napišu pesmu, da mi urame neku sliku nekog takvog trenutka kog ću se uvek rado sećati, jer to nema cenu. E, takvi trenuci nemaju cenu i to su pokloni koje oni meni daruju svakodnevno u školi. Šta je trenutak na oproštaju od nekih generacija koga se najrađe sećate? Pa najrađe, sećam se kad im uvek pričam, pošto oni žele uvek da idu u svet. Ali suviše su mali da znaju ko je bio Bane Bumbar.
A ja njima u jednom od tih govora jedne godine, pošto su ovaj stalno pričali, evo je samo da završimo srednju, pa odu smo mi negde. Ja, mene uvek malo to žalosti, ovaj, pošto sam ja taj koji je prvi mogao negde da ode, a ja njima uvek pričam, vidite šta je vaš nastavnik postigao sve iza vas, da dobijete kvalitetno obrazovanje, mogu sam da predem sad tamo nekim Kinezima, Nemcima, gde god, i da njihov sistem čini boljim. Ja sam odlučio da ostanem ovde, jer verujem u vas. Znači, verujem da naša zemlja treba biti bolja. Onda im citiram Bane Bumbara i Mike Rubirozu na železničkoj stanici i Bumbar kaže, znaš šta, veća je fora ostati ovde i činiti sve da jednoga dana dva neka kulova poput nas na Gare de Lyonu kažu, znaš šta, treba otići u Beograd, to je prava stvar. Znači, lako je otići negde, radimo ovde da učinimo našu učionicu, našu lokalnu zajednicu, naš grad i našu Srbiju lepšom, boljom i prosperitetnijom. I zato sam ja ostao, zato njih učim da imaju tu veru koju ja imam. Blago Paraćinu, paraćinskim učenicima, blago i celoj Srbiji što imaju takve nastavnike kao što je nastavnik Petrović. I hvala djaci. Najbolji nastavnik na svetu, zvanično proglašen u Indiji. I jeste za aplauz. Jeste. Tako ćemo da završimo. Bravo, dajte što je. Hvala što ste pokazali da živite kao sav normalan svet. Kao sav normalan svet. Hvala vam puno što ste bili u gostima. Dođite nam opet.